Hromi daba, on je pali anđeo koji se podelio od Trojana. Trojan je bio bog koji je vladao nebom, zemljom i podzemnim svetom. Kada je on umro, Trojan... Sad sam se zbunio jer sam pogledao ono tamo. A šta je tamo? Flaš, nisam se pričinila tamo. Halucinira, molim većine. Ne, sad nešto sviče. Ajde, ajde. Ajde još jednom, Dunja, pustila muziku. Htjela sam u kameru da uđem. Da. Izvini, Pero. Tužan je bos, ajde. Može, Petre. Hoće li pasti caver... Hoće li pasti caver... No, ja šta mi mišljamo. 3, 2... Kome je pukao mač? Jeki. Ajmo još jednom. Nema veze, ne vidi se odavde, ajde. Znao sam da će njemu pući. Ajmo, Stanojlović, požu... Evra na ovoklo. Šta? I onda su Ivica i Marica krenuli i bacali su... Bacali su komadiće hleba da bi mogli da se vrate kući. A budi zla, okej. Okay. Sveti Georgije, pomozi mu, molim te. Pomozi meni. Aj, evo, pogledaj mi. Udavit će me. A što si nisi poklonio? Pa sad je gotovo, ajde još jedno. Vidio sam, da, vidio sam snipog, mišljaka je proletao ovdje. Dva. Ja sam vidio. Okej, okay, ajde nekoga ćemo još i prizvati. Ajde još jednom, da snimo dok, nije, dok se nije ovaj... Dok se stvari nisu zakomplikovale. Želiš li ti? Ostao ti je. Lisk, ajme još jedno. Ajme još jedno. Ja samo malo pa ću ih upozoriti. Dobro, ajde još jedno. Ajde još jedno. Ti si prvi osvajač na tlu Evrope. Kakva slava. Bogovi ti zavide. Zauzimaš dimotiku. Jerdene. Lovdje. Nije. Jedrene. Jedrene. Ajme još jednom. Ali je sjajno bilo. Znači sad za 2 sekunde. Kreni. Obudi se celiku Sveti Georgije. Stani. E 102 sekunde. Jagodice. Jagodice Bobice. Jel možemo da se skoncentrišamo na... A može to. Ali nemojte sad. Ajde to da snimamo pa ako se neko nešto desi na kraju snimamo. Klizavo. Pa kako god hoćeš sam padni da je spontano, ajmo. Pa padni, okej. Okay. 3, 2... Bože rabi, uzmi jedan... Boži rabi. Boži rabi. Boži rabi. Dobro, ej. Šta je sad? Vrati se nazad, nije dobro. Filip vadi mač kao da je pošao da kolje vepra. Maša se ne kraje. Sad mi se priviđa, ne sledi mi še. Ne priviđaju ti se, nego... Ne priviđaju ti se, nego stvarno. Nego i stvarno vidiš, ali vjerojatno zato što galamimo pa ih uznemiravamo. Ajde. Ono gore na stena što visi. Šta visi? Pa, ako vidiš da nešto visi, moguće da je slepi miš. Ajde, ajde još jedno. Kako ti to razgovaraš sa mnom? Daš ti ko sam ja? Sve je divno bilo dok voj nije počeo se smeje. Došao, znam zašto si došao. Došao si da nađeš se. Samo moment, ja nasnica Jelena šuška papirima. Ajde još jednom. E. Molim vas. Pošto ću ja ta nasića sledeću. Kreni slobodno. Izvini, jel ti si šlogirao u levu ruku ili šta? U levu ruku?
Ne, ne mora isto. Ne, ne mora isto. Šta kaže istom rukom? Istom, da, da. Pa prebaci kamen dušo moja u drugu ruku pa onda koristi. A piše isto. Ne treba, ne menjam više nikakav piše, kamen. Piše, zahvati istom rukom sa kamenom i grumenom je zemljenom. Izvini, molim te, moja greška. Rašo, što ne krećeš? Ne sedi. I nemoj zaboraviti da kažeš ne dalje veštice. Da umre. Oni se inače hrane bubama, tako da sme bez. Možemo stati na glavu. Pa dobro, ništa, ako treba se šišaš. Ajde. Ajde. Jer ima neka plata za ovo. E, ajde, ne mogu da čučim više ovde, utrnule mi noge. Ajmo. Tri. Pa gde su mravi? Dobro, ne mogu mravi, te bude, možete bude nešto, možete se ožario na lišće. Ne, ne, nebitno, ustaješ i ideš tamo i ne vraćamo te više tu. Ajde. Letiljalju. Letilja mu je otkrila, gospodaru. Sve super, osim tog trenutka gde ste svi potpuno mirni, ono kao okej, okay, baš super dolaze Tetonci, jedva čekam da poginemo ovde. Vratim u koplje, pazi igra gore. Ušao nam novice u kadar, ajmo još jednom. Veljko, nemoj... Pletilja mu ju je otkrila, gospodaru. Pletilja mu ju je otkrila, gospodaru, sudbinu. Luka, u kadru si, čoveče! O! Može, može. Letilja ljumi. Stani, kad ja kažem može, može, sačekaj pola sekunde, molim te, ne ja da se mučim kad budem montirati. Može, kažem, letilja mu je otkrila, gospodaru. Može, aj, kažem. Tebi je da sad odeš na Gulijan planinu. Gde te bude po ruci? Okej, okay, ne brini. Čoveč, ubio si ga pre 5 minuta. Letilja ljubi. Je. Luka, što se okrećeš? Što se okrećeš? Ajmo, vrati se nazad, idete pravo. Senski namerno si mi otkrio one kuće tamo. Pletilja je otkrila, gospodaru. Brate mili, pletilja mu ju je otkrila, gospodaru. Samo polako reci. Hvala ti, biteže. Život si mi spasao. Pošto nauči čovjek kodaj sa garvi... Sa garvirom. Pletilja ju mu je otkrila, gospodaru. Ne valja ništa, katastrofa. Bilišku bila nije kosingas. To derište, nema iskustva. Moći ćeš bar to... Uzmi kopija Svetom Georgija pobedi na osci. Braćo vitezovi, Tetonci dolazi. Istorija se ponavlja. Znao sam, vrati se svi na... Pletilja. Pletilja mu ju je otkrila, gospodaru. Pletilja ju mu je otkrila, gospodaru. Nije dobro. Junačka slava se ne stiče bojem proti baba ubog. Ljubogis! Ljubogis! Sinko! Bilišku bila nije kosingas. To derište nema iskustva. Moći ćeš bar toliko da ga prevariš. Da imaš vremena... Pomeri se odakle, beš. Oš počet, Bog te mazo. Oli, počet. Ali zašto govoriš brzo, nekontano? Šta je poenta? Pletilja mu ju je otkrila, gospodar. Ja nisam zadovoljna ovom. Ako ostanemo još malo, ono, tražit ću platu. Aj. Nema, onda tu je propao projekat. Očevi nisu izvađeni. Tako. Ajmo, sad ti. Vodiš uzbudljiv život. Ti si se vratio iz Ada. Jesam, ali ne želim o tome da pričam. Isto kao što ne želim da pričam kako svaki put u opasnosti kada pokušavam da probudim Marka. Preka je to narav. Baš je namćo. Šta bi? Proletim će. Šta je ovo? Ispred lica mi proletim. Šta je ovo? Skakavac. Letilja ljumoj. Svi osim tebe. Ti ne govoriš zato što si to sino malo pre si ih video, molim. Šta je rada, pomeri u drugu ruku.
Pomeri, molim te, u drugu ruku, bez ova. Ajmo. Ona mi može dati azrahila. Bodeš, načinjena droga ide. Žilbeg. Šta bi? Vreme je da se obojice suočimo jedan sa drugim, jer nas je velika pletelja svojim vretenom vezana.